Lidija, za početak današnjeg testa ja bi možda prvo definisao kako se uopšte zove ovaj auto. Ono što ja mogu da definišem to je BYD, kineski proizvođač, model SEAL 5, DM-I. SEAL znači foka. Dobar deo modela je posvećen bićima iz okeana, što je jako lepo. Međutim, ovo DM znači dual mod, / intelligence. Dual mod znači dvostruki režim rada, i električni i hibridni, a i intelligence zapravo je pojam koji nam objašnjava da on inteligentno uključuje električni režim rada i benzinski. Onako u jednom prostom našem srpskom prevodu, ovo vam je, ljudi moji, jedan plug-in hibrid, dakle hibrid, koji ima benzinski 1,5 litarski agregat od nekih 101 konjsku snagu, ali ima i električni motor od 163 konjske snage sa hibridnom funkcijom, ali i opcijom punjenja njegove 15,8 kWh električne baterije, da bi se ovaj automobil kretao i na hibridni pogon, ali i na električni pogon. Ono što ja na prvi pogled vidim, ovo je jedan model koji ima pretenziju da bude ubica u srednjoj klasi limuzina. Spolja gledajući, meni ništa posebno, vidiš jedan kineski automobil, video si sve. Nekom se sviđa popa, nekom popadija. Ali mislim da da dizajn ovog automobila zapravo i nije ono što osvaja srca kupaca. Presudne su dve stvari, upravo ova inteligentna tehnika, jedan, komforan interijer, način izrade, luksus koji je pomalo netipičan srednjoj klasi automobila, bar što se tiče Evrope, pa tu svemu možemo dodati očekivanje da je on i ekonomičan i onda na kraju da je sve to po povoljnoj ceni, jer mnogo puta smo se opekli kod evropskih automobila, sve je to super, ali onda dođemo ono na kraju veliko, ali i 70.000 eura recimo. Hajde prvo da definišemo ko je idealan kupac BYD SEAL 5 DM-I. Evo, ako na prvu loptu mogu kažem to ozbiljan porodični automobil, ali isto tako može da bude ozbiljan poslovni automobil, ali isto tako rekao bih i da može da bude odličan u taksi flotama. A ja mislim malo drugačije. Ako neko dnevno vozi 40-50 km, onda taj neko može ovaj auto da vozi isključivo na struju, jer je njegov domet otprilike nekih 80, 90, 100 km, a leđa mu čuva domet koji mu omogućuje benzinski motor sa čak do 900 km. Upravo ova malo čas spomenuta 15,8 kWh baterija, dakle, dovoljna da u prosečnim uslovima, pa čak u zimskom periodu, u gradskom režimu vožnje, da ovaj BYD SEAL pređe i preko 100 km, zahvaljujući ne samo činjenici da se u gradu kreće sporije, već i da su češće rekuperacije koja je na ovom automobilu napravljena izvanredno. Dakle, u svakom trenutku usporavanja, kočenja, pa čak i razmišljanja vozača gde će, ukoliko je pustio nogu sa papučice gasa, automobil proizvodi električnu energiju. Na otvorenom putu je malo veći utrošak te električne energije, ali evo, mi smo danas prešli čitavih 85 km i još smo na 25% kapaciteta baterije. Dakle, generalno, ono što nam je potrebno u prosečnom kretanju za jedan dan, mi s ovim automobilom možemo da pređemo apsolutno na električnu energiju. I tu dolazimo do jednog jako važnog momenta vezanog za automobile koji koriste novu energiju. Koliko puta smo čuli da ljudi ne žele električni auto zbog tog stresa oko punjenja? Ovaj auto je savršen upravo za te ljude koji ipak žele da se voze na struju, ali ne žele da posvete ceo svoj život logistici punjenja. Ono što mi u ovom momentu imamo kao činjenicu, to je izuzetno niska potrošnja. Ukoliko se vozimo na električnu energiju u jednom režimu vožnje i ukoliko pređemo na otvorenom putu na benzin, prosečna potrošnja, ono koju smo mi na testu izmerili, je bila negde oko 3,5 litra benzina na 100 pređenih kilometara, što možemo reći da je zaista ekonomično. Evo, ova današnja vožnja, ovih 80 km nas košta negde oko 2 eura kućne struje.
Jedna od najvećih zamerki mogu da stavim na snagu punjenja baterije. Ona je svega 3,5 kW, što znači da u principu za 1 sat punjenja negde u shopping centru možemo dobiti svega 30 km električne autonomije. To je za današnji način života zaista malo i očigledno je da se tu uštedelo ne toliko zbog same snage punjenja, koliko zbog hlađenja baterije prilikom punjenja i svih ostalih sistema koji su potrebni da budu ugrađeni za veće snage punjača. To je, ajde da ga nazovemo, inteligentni tehnički deo. Ajmo sad malo onaj manje inteligentan vozački, jel da? Sedimo odlično. Da. Ono što smo već navikli kod kineskih automobila, to je digitalizacija koja je idi mi, dođi mi, opet to sa radijom ima malo, što kaže, čujem malo, ne čujem, prijem radio stanice takav kakav je. Infotainment bi mogao biti onako prihvatljiviji, nekako prirodniji, ali u načelu navikli smo se na to i to prolazi. Ispred vozača je takođe digitalizovan instrument tabla koja je onako, ali zaista pruža vozaču najbitnije informacije uz činjenicu da su te informacije nešto sitnije za one koji su lošijeg vida. Kako je na suvozačkom sedištu? Odlično je. Nisam sedište pomerilo skroz nazad, a mogu da ispružim noge i sasvim je komforno. S obzirom da je dugačak 4,75 metara, da ima 2,7 metara međusovinsko rastojanje, ono što očekujemo da na zadnjoj klupi ima dovoljno mesta. Da, tačno tako je, bez obzira koja je pozicija sedenja vozača, na zadnjem sedištu može dobro da se sedi. Ulaz i izlaz na zadnju klupu je vrlo komforan i to je upravo ona karakteristika koja će možda i najviše interesovati taksi službe, jer konkretno u ovom modelu imamo i ekonomičnost, solidan izgled, vrlo dobar komfor zadnje klupe i ono što je jako važno, veliki range, odnosno veliku autonomiju automobila, jer dobro znamo da taksi vozilo je isplativo samo kada se vozi. Ovaj plug-in hibrid pruža, bar što se tiče njihovih potreba, apsolutno sve što treba. To znači da imamo ozbiljnu uštedu na trošku goriva. A ako poželim da idem na more, onda opet nemamo onaj u glavi pritisak. Da brinem gde mi je svaki punjač i šta ću, i da uopšte ne razmišljam o moru i o sendvičima i o svemu tome tamo. Opet i sendviči su za... Kao kaže jedini indeks koji sam držao u ruci. Ti sečeš sebi slandžu. Dobro. Prtljažnik od 508 litara zapreme može stanu i 2 studenta sa sendvičima. Bez indeksa. Ali on ima jedan mali problem, to je da je prilično uzak i dubok, tako da prilikom utovara onih malo težih stvari treba voditi računa o leđima ili bar početi sa vežbanjem. Pošto smo u BYD u kineskom automobilu, umesto sendviča vodim te na kinesku supu. Onda ćemo brzo sad završiti. Gotovo! Šta? Doviđenja. To je bilo sve za danas. A još malo. Evo samo još malo. Na prolećnu rolnicu ipak. Rekli smo 163 konjske snage, 210 Nm obrtnog momenta koji se razvija eksplozivno i odmah, što znači da je ubrzanje do 100 km na sat za 7,6 sekundi uz nekih 180 km na čas maksimalne brzine. Posebno moram naglasiti nešto tvrđe ogibljenje. Dakle, za razliku od mnogih kineskih automobila koji onako, uslovno rečeno, u ovoj klasi landaraju, jel, to i amortizeri idu gore, dole, automobil se naginje. BYD Seal 5, jedan vrlo stabilan, nizak automobil koji ima nešto tvrđe ogibljenje koje je malo manje udobno na lošem putu. Ovo je automobil koji fantastično prati pravac i koji ima solidno, preciznu upravljivost. Dakle, imamo jednu kombinaciju ekonomičnog automobila koji ima polusportske karakteristike, što je, možemo da kažemo, vrlo retko u današnjoj automobilskoj industriji, a pri tome imamo apsolutan komfor jedne limuzine. Jedna mala primetba da je on pomalo nespretan u gradu. Pa od 4,7 metara dugačkog automobila okretnost nisam ni očekivao u gradu i mislim da je tu nekako, kažem, u proseku klase. Znam šta te muči, zato što je on, zahvaljujući električnoj energiji na koju se kreće, zapravo pravi gradski automobil na kojem se voziš sa struju. Tako je, a veliki je. A veliki je, dakle, sad to morate, ako sve što kažem, ja više volim da kuburim s velikim ljudima. A i dobra je stvar što u vožnji na otvorenom putu nikada
rezerva električne energije u bateriji ne pada ispod 20%, što znači da hibridni sistem uvijek ima dovoljno električne energije da razvije maksimalni obrtni moment baš u trenucima kada je on najpotrebniji prilikom, recimo, preticanja. Međutim, kada rezerva baterije dođe na tih 20%, tada se u stalni rad uključuje četvorocvilindarski benzinski agregat koji je nešto bučniji od očekivanog i on na neki način remeti ovu, ajde da kažem, vozačku idilu. Da li ti misliš da je ovo najracionalnija kupovina trenutno na našem tržištu? Pa mogu da kažem, s obzirom na sve ove elemente ekonomičnosti, na veličinu automobila, na udobnost, na premium osjećaj, jeste. A za koje pare? Ako svemu tome dodamo da je početna cena 29.990 eura, da dobro opremljen košta oko 33.000 eura, za taj novac je nemoguće danas na našem tržištu kupiti automobil koji pruža ovoliko nove tehnologije, koji pruža ovoliko, uslovno rečeno, udobnosti i zadovoljstva u vožnji. Sve u svemu, automobil koji donosi jedno novo doba, ne samo na naše tržište, već ja bih rekao i evropsko. Jedina nedoumica koja mi ostavlja rezervu kod ovakvih modela je njihova vrednost u drugoj prodaji, koliko će brzo gubiti vrednost tokom eksploatacije. Na to nas dvoje sada i ovde ne možemo da odgovorimo, jer zahteva protok vremena. A već u narednim sedmicama očekujte uporedni test sa Cheryjem Arizo plug-in hibrid. To će biti jedan pravi kineski dvoboj, da vidimo kom opanci, a kom štapići. Ćao. Doviđenja. Ni hao. Ne kaže se ni hao, kaže se šije, šije. Govoriš kineski. Sve govorimo. Ja ću onu piletinu sa ljutim papričicama. Nećeš. Ja sam demokratski odlučila da ćeš prolećne rolnice i supicu. Super. Vidio si. Kako ti prija supica? Pa dobro je.